više. Ajmo da mu skinemo pobjede. Ajmo, moramo mu skiniti pobjede ako moramo, ako ne meramo. Krastavac! Krastavac! Ja. Jesi ti mene rodio? Jesam, ja ne pravim takve budale, jebote, danovi. Noj, ali ja sam dobar. Ti treba doći s mamom da te prepravim ponove da budeš, no tebi je falo jedno 5 kapi da budeš kako treba. Selam, kume. Babo. Zvrko, gdje si Zvrko? Babo, kad ćeš me voditi u lov? U logor. U lov. Da idemo bucati po životinjama. A kad bude, zimuska, ljetuska vidi na sandaća u junu tam. Koga? U julu tam. Šta je to? Šta je jul? Junu. Molim? Jebo ti matir sebi. Jebo majku za bolje glava, jebo ga otac u dijete ga jebu. Jebo majku, a žao mi ga jebo matir svoju, lijep je hudal, ali nije normalan. Pa haj po svoje ime onda. Biću u podrumu, rekao sam ti učer. Traću po podu. Matir, nekad mi dođe da tu usvojim jebote, otac u dijete. Nekad mi dođe da tu usvojim. Našao sam tatu. Moram ti nešto reći od uzbuđenja. Šta? Mnogo sam uzbuđena. Vidi. Ujeboti, matir. Ja tebi prvo moram likaru odvesti da vidim što ti toliko prdiš. Tebi nešto nije u redu. Pa nismo 6 dana jeo. Uza grize ga pelene. Vlada ne mire prđe toliko. Samo kad se prenajdiš prdiš. A znaš kako me nešto užasno svrbi sve? Ja ne znam zašto. Svrbi, pokupaj se, nekad se trebaju kupat. A zašto je meni dlaka pupak? Otkud ti dlaka pupak, jebote, rođendan sad, u tim godinama? Pa ne znam, cijeli sam neki izobličen, ko da me je neka gorila napravila poput tebe. Pa ja šta je prava te gorila napravila? Tebe je neka pernata životinja napravila. Ona dlakava. Znaš koja životinja? Koja? Ona što gnjuri pod vodom. Jebote, gnjuro i da. Znaš kak se gnjuro zove? Znaš kak se gnjuro zove? Pobjeda, ako nema, hajmo da se halalimo, da se predamo. Znaš kak se gnjuro zove? 300 ljudi u live-u, a ko će da igram, ako neće, ne morate. Puti jebote, otac. Te jebu, jebe babu, ti jebe babu. Znaš kak se gnjuro zove? Kako? Ekrem. Kako? Ko bi rekao? Ekrem. Otkud gnjuro da se zove Ekrem, jebote? Pa ti si taj gnjuro. Jebo maj. Jebote, otac te jebu. Mjesec, hvala, ljubite, brat. Hvala, mjesec. Nema ovo u live-u mene što ima ovo sve me svi penzioneri. A niko da baci ništa, ljubim te, Bože. Babo, ja sam zaradio para sutra, ti i ja ćemo pobu gajbu piva. Nemoj da se sladol, možda gajbu piva, da se ti ja ošinemo ko letve. Hvala, beži me na role. Hoćemo se napiti sutra, babo? Hoćemo, nećemo, Ramazan. Aha, dobro nećemo. Još sedmica Ramazana, još 7 dana Ramazana u nedelju ističe. Babaja, hvala babaja. Babo, naručimo kurve. Hvala puno, hvala Role. Tako je Role, hvala vam, nema vremena stari vikera, ništa ljubim. Babo, ali naručimo kurve. Snajp! Neću od mene.
Nemanja! Ljubi brat! Tako je Nemanja, zlato moje! Bez imena plavi leptir, hvala! Hvala Nemanja! Babo! Daj, šta prdiš toliko, sine, jebote, kada te neko pravio, kad je pravio te prdio jebo zora. Mogu li ja tebe zapjevat jednu pjesmu? More, ako znaš kako dobro. Možeš s nama. Kako?